Ovo nije očekivala. Dragana Mitar je nakon emisije gledanje snimaka završila u suzama jer su je pogodili komentari i reality cimeri koji nisu nimalo bili blagi prema njoj. Mitrova je istakla da želi da napusti reality dok je Edo pričao da će to on uraditi. Dragana je zaustala svega nekoliko reči gde su oboje ćutali nekoliko trenutaka. Dragana je sve vreme jecala i ronila suze, a Edo ju je uzeo krilo i zagrlio. Marija se zagačala na mene jer nema za koga da se nakači. Boli me k za Mariju. Ja sam pogrešila za Pešićevu, za ovog, a oni su u pravu. Nakupilo mi se sve, nedostaje mi Jole. Ovde se pola ljudi neće ni družiti, pričala je Dragana. Da li je najveći problem što sam ja Marku pružio ruku? Neverovatna stvar. Ja nisam rekao da si mi ti problem, nego da mi ti donosiš probleme. Ja ti zameram to što ti ne poštuješ dogovor kada hoćeš da pričaš preko mene, pričao je Fetić.